Al Pacino, jedan isto od mojih najdražih glumaca, i on ti kaže da bi čovjek trebao svaki dan, ne samo da bi se motivisao, nego da bi izgurao taj svoj dan i sav taj košmar u glavi, ti trebaš svaki dan da sebi pripremiš kupku, da prošetaš, da pojedeš finu hranu, da nazoveš jednog prijatelja, bilo koga, nije bitno, da malo kontaktiraš. To kad je rekao nije bilo Facebooka i šta ja znam, da bi ti u stvari sredio sav taj košmar u svojoj glavi i sve stavio na svoje mjesto. Znači da, eto, jednostavno da preživio, da ti ne mogu drugačije, a ne samo da ideš da radiš i da razmišljaš kako ćeš ti danas namaknuti kakvu lovu, kako je zdekovati u jastuk, u jorgan, u deku, u šlifer, u lancun, ti znači non stop samo o tome misliš. Tako ti on rekao da bi ti to sredio, jer danas ti odeš ujutro probudiš, ti si odmah pun informacija, šta radi Ronaldo, šta radi Messi, šta je rekao Izetbegović, hoće li Dodik ovo, hoće li ono, ti non stop se znači opterećen s tim informacijama i milion ih imaš i ti normalno izađeš, tebi je košmar u glavi, sad ti to moraš nekako da središ. Sve sa tim stvarima što je on rekao, znači Al Pacino, ti tako možda uspiješ i završiš svoj dan i da se motivišeš i da ne budeš budalast, jer jebi ga, danas ti imaš, evo vidiš, kažem ti opet, 100 informacija otvoriš, pa ti ne znaš, ovo treba jest, ovo treba ne jest, jel Sale pojeo sinoć one smokve, nije li pojeo, ti zbolan zabrinut, non stop jednim i drugima šaljemo neku zabrinutost, šta ko radi, jel dobro, jel se Samra nasekirala na poslu, šta je dira, i tako ti si non stop, znači, u tom košmaru, i ti to trebaš danas da središ. Jer šta prije nije bilo, prije tebi nije bio potreban internet. Znam da je tebi neko došao u Sarajevo 80 i rekao, oš Sale internet, jes moment da je došao. Ma šta će mi bolan internet? Šta? Da mi prikupljam te informacije. Ma nikakve tebi informacije nisu trebala, nego gdje Saraje nalaze, igrali se danas lopte, ukoliko igra Željo, Sarajevo, Hajduk, ukoliko igra, jel on noćnu igraju i tako dalje. Tebi nije trebalo te informacije. Jer pazi, tebi da je došao taj internet, šta bi ti rekao, sad nekog nešto pitaš, setneš na ulicu, pa ti dok bi otišao kod kući, ti dok bi upalio na internet, ako ti modem neštima, dok bi ufatio onaj Wi-Fi, pa jebo ti poludio, ti začas trkneš tamo, samo preko ulice odeš u kafanu, odeš vamo, do škole, vratiš se, što će ti bolan internet? Zašto će ti? Kad ti to začas odeš, brzi bio, pa brži sam ja bio od interneta tada, jebote. Dok znaš kako su oni internet dajla počelo, oni sporiji. Pa jebote, ja sam mogao trčati na Grbavcu, na Kuševo i vrat se u Sarajevu, ne znam nija šta. Bio brži od interneta, zato ti nije trebao. Sad kad si ti malo stariji, postao sporiji, sad tebi treba high speed internet. Razumiješ, to ti hoću reći. Znači, sugerišem ti svaki dan fina hrana, pričat s prijateljima, javit se, a ne bit špijun sa strane, gledaš šta drugi radi. Kako se ti? Ja ne znam je li to tebi motivacija, meni to nije motivacija da budem špijun nekome. Šta ću biti špijun, jebo? Nisam išao u špijunsku školu, šta će mi to? Tako da sebi svaki dan napravi neki plan kako da izguraš dan, jer sam tako možeš izgurati dan. I sad ovdje zapričao se, pa treba neku samoposlugu kupiti nešto, jer sam me preskočio, sad ću mu ovdje stati. Šta me briga, ja sad uvijek stane tamo gdje se ne smije. Jer ovdje kaže samo stanite ako dolazite u tu radnju. Nema veze, ja ću opet stati jer ja sam taj koji malo volim, mi smo s Balkana, pa da malo prekršimo neki zakon. Opa, Sale, dobar si, joj, što dobro vosiš, svaka ti čast. Tako da, samo tako znači možeš izgurati, rekao sam ti, jutro sam se ošišao, ne pitaj me, znaš šta, ja kad se ošišam, sad me neko zove iza šišanja, kaže, aj danas da se vidimo. Sad ću kaj rekao, dok se ošišam, da vidim prvo sebe da vidim, pa onda možda tebe. To ne mogu. Kad se ja ošišam, katastrofa sam. Eto, aj čao, čujemo se.